sve one koji brinu o svom telu i redovno vežbaju, ali i one koji tek planiraju da se posvete tome, obradovaće vest da je u Beogradu otvoren novi fitness studio. Ono što Studio Fitness House izdvaja od drugih jeste sprava Surf Set Fitness. Ovo je vrlo jedna nestabilna sprava, Marina, ne znam šta ona sve radi. Surf Set je jedini trenažer koji simulira talase, nema izolacije mišića, 45 minuta traje vežbanje bez predaha, troši se do 1000 kalorija i rade svi mišići. Da li da se plašimo ajkula kada budemo omili na Surf Setu? U tome i jeste poenta. Surf Set je teo da pokaže koliko trening može da bude i težak i zanimljiv, da nema više dranja. Dosadili su nam i vežbe na parteru. Ovo nam je sve zanimljivo, jer vi sve potiče iz kora. Morate da držite ravnotežu. Jeste, sve jeste. Naravno da ne bi pali, poješće vas ajkula, to su i naši zanimljivi treneri i eto. U modi su, naravno, građa surfera, a ne bildera. I ovaj, znači taj Vitax Tas, što daje surf daska. Što da vam kažem, znači mi se život u trendu ide dalje. U stvari mi ćemo sad, Marina i ja ćemo da surfujemo na talasima, ajkula nas neće pojesti, a mi ćemo vama da kažemo kakva je situacija bila kada se sretnemo za jedno 10 do 15 dana, pa vam kažemo kakve smo rezultate postigli.